drugari, dobrodošli u naš novi video. Sad ćemo da otvaramo LOL. Evo ga. Da vidimo šta je to. Šta je to, Maša? Daj da vidimo. To treba sa lupicom. Aha, dobro, znači ovo je tajna poruka. Da. Dobro. To je tajna poruka. Dalje, da vidimo. Ajde, pokaži sve. Da vidimo šta je to. Lutkica. Torbica. Da, lupica. Aha, dobro, šta još imamo? Cipelice. I to je kućica. Dobro, baš je lepo. Dobro, sad čekaj da... Opa. Ćao drugari, sad lutkicu stavljamo u torbicu. A možeš da pokažeš drugarima lutkicu kakva je? Čekaj, stani, Evo. da vidimo lutkicu, okreni. Dobro. Našla sam nešto unutra. Dobro. Znam. Da može da stoji na kapsuli. Znam da može da stoji na kapsuli. Kao ćeš da vidiš. Samo da je dobro namestim. Evo. To nije. Sad ću dobro namestim pa da stoji. Samo da namestim dobro. I opet ne pada. Ne može da stoji na kapsuli, stavit ćemo i ovdje. Ćao drugari! Ćao drugari! Like, share, subscribe. Prijavite se na Maša Kids channel. Gdje ko će Duki da snima, prijavite se na Duki Big channel.